Izuzetne žene Srbije naziv je projekta u okviru kojeg su murali autentičnih heroina svog vremena ukrasili gradove širom Srbije. Jedan od njih nalazi se u Solunskoj ulici u Beogradu, a posvećen je romskoj pesnikinji Gini Ranjičić. Ambasada Kraljevine Holandije je inicijator projekta Izuzetne žene Srbije i Gina Ranjičić je jedna od tih izuzetnih žena koja je izabrana. Centar za ženske studije iz Beograda, koji je naš partner, je napravio jedno obimnije istraživanje od kojih smo mi izabrali 10 žena i kada smo videli romsku pesnikinju koja je u 19. veku pisala poeziju, koja je imala buran romski život, ali uspevala da piše poeziju na više jezika, i koja nije bila toliko poznata, koja nije toliko poznata još uvek srpskoj javnosti, nije bilo dileme da će Gina Ranjičić biti jedna od tih žena. Ovaj mural specifičan je i po tome što je po prvi put na ovaj način odato priznanje jednoj Romkinji. Kraj 19. veka je za žene imao jasnu ulogu, a njoj je dodatno otežena stvar time što je Romkinja u vremenu i prostoru i svemu koju nije dozvoljavao da bude ono što jeste. Pored toga svega, ona se ipak izdvojila i izborila za to što je radila. Imala pomoć, nemala pomoć, živjela jedan turbulentan život, jednu boho eklektiku i takva je skica koju sam njoj namenila. To je nešto što se negde, njena poezija je zapravo nešto što se najviše slaže uz moj likovni izraz. Njenu poeziju sam osetila kao nešto što bi mogla vizualno da prikažem. Nedostatak podataka, međutim, za autorku murala nije predstavljao prepreku, već upravo suprotno, dodatnu inspiraciju. Imala je potpunu slobodu da je predstavi baš onako kako ju je ona doživela. Što sam više tražila o njoj, manje stvari bilo egzaktno, moralo tako da bude. Baš kao i to što je ona pisala, ta poezija njena koju mi čitamo danas sa nemačkog jezika, veći deo toga što možemo da pronađemo, opet je kada se prevede na srpski, nekako podložna improvizaciji, to opet zavisi od prevodioca. Tako isto, ja sam u nekom smislu prevodioc vizualnog identiteta Gine Ranjičić, pošto sve što sam vizualno uspela da nađem u njoj bila je neka gravura koja nije ni dokazana autentično da je ona, što je meni ostavilo prostor za improvizaciju i za taj neki, da kažemo, vizualni simbolizam koji sam želela da se tu nađe na muralu. Tako da ova skica nastala na jedan specifičan način. Ja sam zamislila kompoziciju, odredila šta želim, gde želim da bude akcenat, a to je na njenom portretu i na odnosu njena dva lika, zapravo njenom liku i njenoj refleksiji, da se pojavi ta draperija koja ima neki, da kažemo, bukvalan naznak nekog romskog dezena i u nekom mraku da je svetlo isijava u tom, kako se zove, odnosu nje i njene refleksije, pošto fotke za to nije bilo. Moja draga drugarica Marija Đukić je super odglumila ulogu Gine Ranjičić. Ovde skoro smo shvatili, onako ne shvatila što sam ja žela da kažem, i pod objektivom Mine Šarenac, koja je to sve potpuno isto tako osjetila. Ja mislim da se skica rodila baš onako, delovalo je jednostavno. Murali imaju ulogu da komuniciraju sa građanima, da nas podstaknu da zastanemo i razmislimo o poruci koju nam šalju. O Gini Ranjičić se ne zna mnogo, ali će na ovaj način mnogi od nas biti zainteresovani da saznaju nešto više o njenom životu i stvaralaštvu. Turbulentan život ostavio je Gini ožiljke na telu i duši. Živela je od ljubavi do patnje, od izobilja do teškog siromaštva. Proputovala je pola Evrope, pisala i govorila više jezika, a ceo taj utisak pomogao je Mariji da upotpuni mural sa što više detalja. I ožiljci koje ona nosi na njoj, to su ožiljci njenog života. Ona je izgubila prst, oca koji je neki ljubavnik, isto tako je ožiljak na licu zadobila u nekoj kafanskoj tuči. To su bukvalni ožiljci njenog života, dok u ogledalu dole je njen odraz, ali bez tih ožiljaka. To je život koji u 19. veku je ona trebalo da živi, koje društvo od nje očekivalo. Ja sam zato skicu komponovala obrnuto, u smislu da je iznad, dala sam prednost onoj Gini koja je imala hrabrosti tada da bude Gina koja je bila, u odnosu na onu Ginu koja je ispod, koja je u odrazu, a to je ono što društvo od nje očekivalo, jer takve žene su menjale svet, takve žene će uvek menjati svet i hrabrost je uvek menjala svet. Žene koje su sposobne da inspirišu druge zaslužuju da im se oda priznanje. Gina Ranjičić je ovim muralom dobila neku vrstu spomenika, a utisci prolaznika su uglavnom veoma pozitivni. Gina Ranjičić se smatra začetnicom romske književnosti, a šta zapravo znamo o njoj? Pa znamo zahvaljujući Heinrichu von Wislockom, mađarskom etnologu, koji je sreo Ginu Ranjičić negde
u Slavoniji ili u Rumuniji ili već ne znam tačno gde i od nje otkupio njene dve zbirke pesama. To su u stvari rukopisne sveske koje ona ispunjavala pišući kad nije imala problem. Tako je govorila Gina Raničić. Gina Raničić je rođena negde između 1820. i 1830. Došla u Beograd kad je imala 12 godina, sa jednim jermenskim trgovcem počela da živi, odnosno priča se kako je on platio školovanje i tako dalje, a kasnije se oženio njegov brat sa njom. Živela je Gina Raničić vrlo zanimljivo. Imala je razne doživljaje. Neki od njih su, na primer, jedan susret sa nekim Albancem u koga je ona bila zaljubljena i u kome je napisala nekoliko pesama. O Gini Raničić se ne bi znalo ama baš ništa da Heinrich nije te dve sveske otkupio. Rekli ste da je imala buran život. Da li i njena dela oslikavaju taj život? Koja su i najznačajnija dela? Pa ona ima nekoliko desetina pesama od kojih su nama poznate samo nekolike. Knjiga objavljenih nema. O njoj je malo pisano i kažem, pisali smo Moma Dimić, ja, Katarina Tajkon i nekolicina ljudi koji se bave istorijom romske književnosti. Jer romska književnost još uvek kao takva ne postoji i mi se trudimo da napravimo nešto što bi se moglo nazvati istorija, ali teško. Gina Raničić je naš Homer. Ona je početak romske poezije i to ne romske narodne poezije. Mada, čini mi se da je veliki broj pesama Gine Raničić podsjećao i podsjeća na romsku narodnu poeziju, da ih je ona zabeležila. Naime, romska poezija je pevana. Pevano na skupovima, na sastancima raznim, prilikom raznih događaja i tako zabeležena. Sreća je to da je Gina zabeležila tu poeziju i ta njena uloga je zaista izuzetna. Znači, uglavnom se prenosila usmenim putem, a malo toga je i zapisano. Ipak, kakve su odlike romske književnosti? Malo toga je zapisano od strane Roma. Mnogo više toga je zapisano od strane neroma koji inače nisu znali romski jezik i onda su zapisivali kako čuju. Ili su im prevodili neki, ili su na jeziku kojim su govorili. Međutim, značaj romske poezije, značaj romske književnosti se ne može meriti na osnovu toga, već na osnovu, pre svega, oralne književnosti. Na koji način se još promoviše, osim ovakvih projekata? Imamo sada mural koji je posvećen. Koji su to još načini? Drugi načini su pisanje knjiga, kao što sam radio ja, stvaranje drugih mogućnosti, a to je poput filmova, poput radio i televizijskih emisija, kao što radite vi. Ja verujem da će ovaj vaš prilog izazvati veliku pažnju i da će se neko setiti da je postojala neka Gina Raničić. Da li je ova lokacija možda približno mesto gde je ona i živela ili se ipak ne zna o tome? Ja sam pokušao da istražim mesto u Beogradu gde je ona živela. Išao sam u knjige onih koji se prijavljuju. Nema njene prijave stanovanja. Tako da, ali verovatno kao i svaka romska duša i Gina nije se ni prijavljivala, niti je to nju interesovalo. Dovoljno je dobro to što je Heinrich Visocki zapisivao njene reči, jer on ih je uglavnom preneo. Neki kažu tačno, neki kažu netačno. Ja mislim da je tačno, jer verodostojna žena govori o svemu tome. Voleo bih da se više stručnjaka zainteresuje za život Gine Raničić i da se napravi jedna studija, jer ona zaista zaslužuje, a ovaj mural će doprinesti tome. Goštaci obavljaju poslednje pripreme za predstojeću zimu na Pešterskoj visoravni, koju zbog ekstremne hladnoće mnogi prozvaše srpskim Sibirom. Osim brige da pripreme ogrev i namirnice za domaćinstvo, žitelji pešterskih sela moraju da obezbede i hranu za stada. Količine hrane zavise od dužine zime, zato se svaki sunčan dan koristi za ispašu. Pa imam 140 ovaca, to ću da zimim, i 7 krava imam.
Ovo je za nas značajno, jer da je snijega, verovatno 100 eura dnevno mi ne bi bilo samo troška bala. 30 bala, potroši 35 bala, to je 100 eura, najmanje. Ovo je za nas dobro. Skupoća, žito skupo, sijeno skupo. Eto, tako ovo. Koliko je sijeno? Pa od 2,5 do 3 eura. Žito do... Bala. Jedna bala. Od 2,5 do 3 eura. Žito 37 do 40 eura isto. Tako se na 100 kila žita kupuje. Eto tako. Hrane za nas imamo da kupimo sve, ali nemamo za stoku. Moramo je prodavati, znači moramo je mićati. Kada sneg i led okuju sela i više meseci nego što kalendarski zima traje, potrebno je 12 i više metara drva skoro svakom domaćinstvu. Borba sa ćudima surove prirode koja traje vekovima na ovim prostorima iznedrila je jedinstvene štale. I samo još ovde u Crvskom postoje ovakve štale sa posebnom građom. Milanko, recite nam, zašto ovako gradite ove štale? Pa, zbog surovih zima morale su da se utople sa slamom, sa zemlje, da bi toplije bile. I kako se zovu? Dubiroge. I zbog toga jagnja tu bi prihvaćinjali i ovce, da imaju bolje mlijeka, da zadoje jagnja i samo zbog toga. Dubiroga se pravi, rogovi se stave na zemlji, tako reći. Onda dolaze baskije i po baskijama dolazi pruće, se prepleta. Po pruću dolaze najloni, po najlonu slama, da bi bilo toplije, da ne upušta vodu, da... I po slami dolaze baskije opet, da brane ne nose vetar i tako da opstane to duže vreme. Tu čuvamo ovce, samo za ovaca, za krava nije. Toplo je, znači, sigurno 20 stepeni ako je na polju ispod nule. Nepristupačni tereni nisu pogodni za vozila ni leti, a pogotovo zimi, pa je konj najstarije i najsigurnije prevozno sredstvo. Od 90 godina konja jašem, ne mogu bez konja goveda da čuvam, da dogonim, da pojim. No sve sa konjom, noge me popuštale, ne mogu na noge da idem, a moram. Kuća, došao sam ovdje ko šćerke i ko zeta, ko nuka da posjedim, da vidim šta radu. Na putu prema selu Doliću srećemo jedinog poštara na Sjeničko-Pešterskoj visoravni. Stižete li do svakog sela, do svake kuće? Dobar dan. Pa trudimo se, pošto je s obzirom na Pešteri dosta surove zime, kaže se, u jednom danu na Pešteri se promijeni 7 godišnjih doba. Tako da trudimo se da stignemo do svake kuće i da udovoljimo strankama to što se može. Borimo se motorom, nivom, motornim sankama, pogotovo u toku perioda zime, ovdje su veliki snegovi, tako da Nekad i pešice. A pešice, gdje ne može ništa, mora si pešice i ne vredi. Tako da je dosta raštrkana sela. Radi se, mora, ne vredi. Pešterska visoravan obuhvata 99 sela u kojima pretežno žive staračka domaćinstva. Thank you.
Gizella és Margit iskola nővérek 1996-tól a rendházban biztosítottak lakhatást a Nagybecskereken tanuló magyar középiskolás leányoknak. A tanintézmény 2020 óta az egykori leánynevelő intézet, közismertebb nevén a Zárda, visszaszármaztatott, majd a magyar állam támogatásával felújított épületében működik. Végtelenül boldog vagyok, hiszen egy ősi helyre kerültünk, ahol nekünk a múltunk van. Egy időben nem tudtunk a múltunkon élni, de most a jelenbe ismét visszajött a múlt. Tehát mi 140 évvel azelőtt jöttünk ebbe az épületbe, addig nagyon sok minden történt itt, nagyon sokan dolgoztak itt, nagyon sok növendékünk volt mindenféle nemzetből, vallásból is a Bánáti és Bácskai részén mindenhonnan, és hát ezt mi egy mini részbe kezdtük folytatni, amit hát most nagyon örülünk, hogy 2010-ben sikerült végül is valami módon az épületet visszakapni, és hát mi továbbra is örülünk, ha nem is a nővéreknek az épülete tulajdona most ez az épület, az egyházmegye, hiszen a római katolikus egyházba az egyház mi vagyunk, és hát ha mi ebben élünk, ebben dolgozunk, ezt szeretjük, ez a jövőnk, ki a fiatalság. És mi végtelenül boldogok vagyunk, hogy ismét itt lehetünk, dolgozhatunk azokkal, amire hivatva vagyunk. A Nemzetpolitikai Államtitkárság, illetve a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT és a Német Katolikus Püspöki Kar támogatásának köszönve a kollégisták számára az idén sikerült újra megszervezni egy közösségépítő tábort, amelynek a központi helye Nagybecskerek volt, de ellátogattak Versecre és kirándultak az Aldunára is. Örömünkre az idén sikerült teljes mértékben megszerveznünk a tábort. Semmiféle módon nem akadályozott minket már a koronavírus vagy egyéb más nehézség. Meghirdettük Facebookon keresztül, tehát szabad volt a jelentkezés, legalábbis a vajdasági diákoknak, a magyarországiaknak pedig a mi iskoláinkon keresztül küldtük ki a meghívókat, illetve a programokat. Végül is kereken 100 diák vett részt a táborban. A kollégiumban bíznak abban, hogy az idén a tanítás már folyamatos lesz. Először is örömmel szeretném elújságolni, hogy szinte teljes kapacitással működünk, és hát azt gondolom, hogy ez nagy szó itt a szórványban. Kicsit féltünk is, de tele lett a kollégium, és nagyon-nagyon reménykedünk, hogy ez jövőben is legalább hasonló lesz. A jelekből ítélve ez a tanév sem lesz gondmentes, ezúttal az energiaválság miatt. Az intézményben már eddig is takarékoskodtak, és mint mondják, betartanak minden ezzel kapcsolatos rendeletet. Hogy mi vár ránk, hát nehéz megmondani. Ugye a tanév végén azt mondtam, hogy hát reméljük, hogy a következő időszak már gondmentes lesz. Hát sajnos nem jött be. Előttünk vannak az újabb gondok, tehát idáig a járvány miatt idegeskedtünk, most itt van az új, ugye az energiaválság, ami elé nézünk, és nem tudjuk, hogy mi lesz, hogy jövünk ki belőle, hát mint a többi. Tehát mi is alkalmazkodni fogunk a spóroláshoz, és hát mindenhez, amit elő fognak írni, gondolom, hogy lesz ilyen. És nagyon-nagyon reméljük, hogy nem fogják megszakítani a tanévet, tehát kontinuitásba fogunk működni. Tudunk spórolni, tehát mi eddig is ezt már alkalmaztuk, amikor a lányok nem voltak itt, mindig levettük a fűtést, normális olyankor az áramhasználatunk is csökken, tehát mi eddig is takarékoskodtunk, ez nem lesz gond a jövőben se, esetleg szorítunk rajta egy kicsit, ha muszáj lesz, de a lényeg az, hogy működjünk folyamatosan, és hogy ne álljunk meg. Az Emmaus Katolikus Fiúkollégium a Szalézi Rendnek és az Anyaország támogatásának köszönhetően 2002-ben nyílt meg. Nem véletlen, hogy a muzsiai katolikus plébánia udvarában épült fel, és kényelmes lakhatási és tanulási feltételeket biztosít, kezdetben a bánáti, újabban pedig már az egész vajdaság területéről érkező fiataloknak. Új helyekről is jöttek, mint mondjuk rá Titelről, Maradékról jöttek fiúk, úgyhogy szélesedik a kör, az ismerettség, meg az is, hogy a diákokról, vagyis a kollégiumról hallanak máshol is.
Érdekes, hogy mind a két fiú, a Titelli meg a Maradéké, mind a ketten jól beszélnek magyarul, úgyhogy nem lesz gond, és örülünk ennek. Szép látni őket, hogy összekovácsolódnak és akarnak valamit elérni életükben. Különben 42 diákról van szó, akik az idén majd itt laknak a kollégiumban, és ez is egy szép szám, örülünk annak, hogy így alakult a helyzet. A kollégium nem csak kényelmes lakhatást és étkezést biztosít a kollégistáknak, hanem tartalmas közösségi életet is nyújt. 19 településről érkeztek fiúk, ugye ez mindig gazdagítja a kollégiumunkat, mert mindenki hozza a saját szokásait, ugye, és ezt mind elfogadjuk, mind egy közösbe tegyük, és egy nagy családot alkotunk most ebbe az iskolaiba. A kollégiumban ugye mind a tanulás mellett igyekszünk arra, hogy a szabadidős programot úgy tervezzük ki, hogy hasznos legyen a fiúk számára, mindenféleképpen ugye a keresztény értékeket belevonva, és a szalézi nevelési módszert, a preventív nevelési módszert alkalmazzuk mind arra, amit a kollégiumban történik. Persze a legfontosabb a tanulás, amiben nevelő tanárok segítik a fiúkat. Hát én meleg szívvel ajánlom ezt a kollégiumot, nagyon jó a közösség, mindig ezt választanám, viszonylag szigorúak, de jóféle szigorús. De hát reggel az iskolába megyek, visszajövök a kollégiumba, van az étkezés, utána tanulás. A tanulás kifejezetten fontos, hogy jó jegyeink legyenek, és így aki akar az egyetemre menni, több esélye van, majd akkor vacsora, és akkor a takarodó. Jöjjön a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Vannak egyházi vonatkozásai a kollégium életnek, ezek a közös imák és a heti egy szent mise. A gyerekeknek az első pillanatok talán a legnehezebbek, még rá nem jönnek arra, hogy hova érkeztek, hogy mi történik itt, hogy megy minden. Körülbelül egy hónapon belül eldől a fiúban, hogy marad vagy nem. Hát azt mondhatom nyugodt szívvel, hogy olyan 95%-ban maradnak a gyerekek, tehát néha-néha megtörténik, hogy egy fiú évközben elmegy, de nem a többségben. Tehát. Ami érdekes, talán most még megemlíteném azt, hogy a héten épp egy fiúcskával beszéltem, és megkérdezte tőlem, hogy hát az elmúlt 15 évenben, amit én itt a kollégiumban dolgozom, hogy hány diákunk lett pap valójában, és hát meg kell mondanom, hogy egyetlen egy, az is református tiszteletes lett, és most Maradékon dolgozik a Csaba, tehát nem az elsődleges célunk az, hogy pappá neveljük őket, hanem az elsődleges cél az, hogy jó családapaként éljék meg az életüket. Jó részt a katolikus szorvány kollégiumoknak köszönve maradtak meg a magyar tannyelvű középiskolai osztályok a Becskereki középiskolában. Az általános iskola után a bánáti fiatalok egy része korábban valamelyik bácskai vagy magyarországi középiskolában folytatta tanulmányait. A kollégiumoknak köszönve most többen maradnak közelebb az otthonukhoz. Grožđebal je manifestacija u selu Sonta koja se organizuje 91 godinu. Sastavni deo manifestacije je šokačka svadba. Centralne ličnosti su knez i kneginja. Davno u prošlosti je selo bilo podeljeno na dva dela. I ta dva dela su se nazivali Valpovo i Kranjci. Znači, bilo je podeljeno na Valpovčane i na Kranjce. I bio je seoski učitelj Janko Knežević, koji je vidio da je selo bogato vinogradima i grožđem, osmislio manifestaciju Grožđebal, s tim da kočija sa knezom i kneginjom, knez i kneginja moraju biti jedno iz jednog dela sela, drugo iz drugog dela sela, i kočija sa njima mora proći kroz čitavo selo, u suštini da bi pomirila selo. Uloga kneza i kneginje predstavlja veliku čast i ne može bilo ko da bude izabran. Knez i kneginja su u suštini momak i devojka koji se biraju u sadašnjem vremenu iz članova Okuda i Volala ribar po
ponašanju, po, znači najbolji momak i najbolja devojka budu knez i kneginja. Poslednjih godina mladi se teže odlučuju da postanu knez ili kneginja. Međutim, kada se odluče, shvate koliko je važna stvar. To je meni nekakav ponos, da kažem. I mnogo je lepo. Kako si se odlučio da budeš ove godine knez? Meni je mama rekla da... Rekla mi da mogu da budem. I ja sam mu rekao, zašto ne? Nisam shvatala sve do danas kad sam se obukla u ovo. Ono bilo mi je kao kneginja pa kneginja, okej. Okay. Ali danas kad su me obukli, onda sam shvatila da ovo stvarno zaista jedna velika čast. Biti u ovome i stvarno da. Pitali su me, prvo sam odbila, nisam bila za to. I onda pričala sam s mamom i moja najbolja drugarica je prošle godine isto bila kneginja. I ona kaže da je to stvarno jedna velika čast i da je to nešto prelepo i da bi bilo žao da to ne prihvatim. I onda ajde, rekao, zašto da ne. Tako da prihvatila sam i nekajem se. Ponosno, vrlo ponosno. Znači, izabrali su te da budeš, da poneseš u stvari titulu nekoga, neke glavne osobe, u stvari najveća manifestacija u selu. Manifestacija započinje tako što sve zvanice u nošnjama fijakerima odlaze u kneževu kuću. Tamo počinje veselje uz pesmu i igru. Zatim, knez zajedno sa roditeljima i svim zvanicama odlazi po kneginju u njenu kuću. Kod kneginje se gosti vesele. Kada se krene iz kneginjine kuće, svadbena povorka se vozi kroz celo selo. Na nekoliko mesta u selu se zastaje i veseli. Tamo ih često dočekaju stanovnici ulice koji pripreme i zakusku za veselje. Odlazi se u mesnu zajednicu gde matičar proglašava kneza i kneginju za tu godinu. Oni nazdravljaju vinom i slave grožđe i ovogodišnju berbu. Kruna svega je osveštanje zvona sa grožđem u crkvi Svetog Lovre. Nekada je misa održavana u prepodnevnim satima, a u današnje vreme se radi samo osvećenje roda nakon svadbe kod matičara. Nošnja koju nose knez i kneginja je svečana. Imam šokačke čizme, ovo u košulju, prsluk i kapu koju nosi sa ovim cvetom koju nosi samo knez. U suštini nošnja koju kneginja nosi nije nošnja mlade, a nije nošnja ni devojke. To je nošnja mlade udate žene. E sad, zašto su to oni izabrali tu nošnju, mi ne znamo, nemamo taj podatak. Tu nošnju koju kneginja sad nosi, su nosile mlade udate žene do prvih šest nedelja braka. Su tako izgledale. Zašto su oni tu nošnju izabrali? Da li zbog ti svi ukrasa, zbog svega toga da bi to bilo upečatljivo i lepo? Ne znamo, ali mi se držimo te tradicije, nošnja je u vlasništvu kuda. Tako da svaka kneginja koja bude ima pravo da nosi tu nošnju. Manifestacija Grožđe Balsa u Sonti održala upornošću zaljubljenika u tradiciju. Pa verovatno našom upornošću smo je uspeli održati tolike godine. Pošto baš podršku, ne možemo se pohvaliti sa podrškom ničijom. Znači mi sami iz Okuda i Volola Ribar uz pomoć ljudi iz sela, a sve više instance nema podrške. Vinograda i grožđa u Sonti više nema, ali meštani kažu, dok je njih i ova manifestacija će nastaviti da traje i prenosit će je i na mlađe generacije.